Ajde, prestanite tako da nas gledate i sedite više. A da, Jeca je u pravu, ovo postaje neprijatno. Ja sam mislila da ćete vi biti baš presrećni zbog nas. Dugo smo tražili sebe i kad smo se napokon pronašli, došli smo kod svojih prijatelja da im to saopštimo. Ljudi, šta ste vi? Hindusi? Ma Feđa, bre, čovječ. Ne, nisam više Feđa, sad sam Hamsa. Ja sam Džaja. A piš me, a čemu hinduizam? Jer je to vera koja se bazira na toleranciji. I što je najbitnije, poštuje život. Baš tako. Jedemo i pijemo isključivo biljne proizvode. Čekajte, ljudi, hoćete mi kažete da sam ja za džabe spremala ovo jagnjeće pečenje? Što za džabe? Zapojnice su moji. Uostalom, jagnje je vrsta biljke. Ne razumem. Pa pase travu. Hinduizam je divan. Ma predivan, to je... Ja pojma nemam ništa hinduizma, bukvalno. Evo ja ću ti reći, na primer, moliš se 5 puta dnevno. Mm-hmm. 5 puta dnevno? Da. Pa dobro, ja se isto molim 5 puta dnevno. Ti se moliš? Pa nisam znala. Od kad? Pa da, pa poslednjih jedno 9 godina sigurno 5 puta dnevno. Čemu pričaš, bre? Čemu se ti moliš? Molim se stvarno, vrati se mi, ja čim se probudim, ja u sebi kažem, ja molim te Bože samo da Andrija namesti krevet. Pa onda kad ustanemo, ja kažem, ja molim te Bože samo da se okupa odmah pre nego što krene. Pa onda posle ručka kažem, ja molim te Bože kad bi on sastavio ove sudove u mašinu. Pa onda kad krene naprijed, ja kažem, molim te Bože samo kad bi ponao ovo đubre. I onda na kraju dana obično pomislim, molim te Bože kad bi stavio veš mašinu i eto, to je to. Pa šta ti kaže Bog? Pa nikad ništa nije uslišio. Pa eto vidiš, treba da se moli šivi, jel' tako, Feđa? Tako je. Ma ne treba onda šije ništa, nego ovako ove kućne poslove normalne. Ajde, živjeli. A vi ste vi hinduljani, šta jedete vi? Pa zavisi. Ima nas koji jedemo samo voće i povrće, ima i onih koji jedu i meso, ima onih koji jedu sve. Hapate meso? Da. Pa da ti kažem, Andrija, hinduizam je vrlo fleksibilan što se toga tiče. Znači, taj vaš bog vas uopšte ne kontroliše? Ne. Ja na sve to gledam tako, kao na neku dijetu. E, pa i Andrija isto na dijeti. Stvarno? Da, ste znali, već mjesec dana. Bravo, Andrija. E, a noću krišom stalno jede parizer, slaninu, sir i luk. Kako znaš to, bre? Naš bog sve vidi. A i ja sam imala... prikazanije jedne noći kada mi se ukazala njegova guzica kako viri iz frižidera. Ne znam kako da vam objasnim, ali u stvari zabavna stvar kod hinduizma je karma. Kad si dobar, dobro ti se vraća i obrnuto. Da. Ja verujem isto u karmu. Stvarno? Da, mi se toliko trudimo da budemo što bolji, da činimo što više dobrih dela. Jer tako, Hamsa? Tako je. A kako vi verujete u karmu i u vraćanje dobrih dela kad se toliko loših stvari u svetu desi baš dobrim ljudima? To meni... Andrija. Bitno je. Šta je bitno? Bitno je da voliš ljude. Tako je. Voliš život. Ceniš spiritualno. Tako je. A ne materijalno. To je najbitnije. Evo, neko bi rekao da je to što smo se Džaja i ja odrekli nagrade koje smo dobili na Latou, čista glupost. Ali to nije tako. Nas ispunjava to što tako činimo dobra dela. Da, i mi očekujemo da nam se to što činimo dobro nekako i vrati. Tako je. Pa, prema nama niste baš bili mnogo dobri. Molim? Pa mislim da ste nam ostavili neki keš, vjerovatno bismo mi uzvratili gostoprimstvo. Dobro, smirim. Pa sada se smirim, ajde ber. Šali se. Dali onolike novce, tamo nama ništa nisu ostavili. I sad me zanima još jedna stvar. Toliko ste para dali i love tamo po toj Africi i toj, kako vi očekujete da vam se taj gest vrati? Evo, na primjer, ne dobijemo još jedan dobitak na lotu. Pa tako je. Ili makar jedan bingo. Što da ne? Tako je. Eto. Spiritualno nema šta, stvarno.
A jeste vi sada poligami? Ne, ne. Ne, to mam posla. Ne, sasvim obrnuto. Mi smo sada duhovni učenici u celibatu, usmereni samo na duhovni i intelektualni napredak, razumiš? Tako je, ali mi smo malo moderni hindusi. Da, da, da. Pa čekajte, ljudi, ili ima seksa? Da. Čuka, mislim. Dobro, pa ne. Znači, ali ima drugih žena? Ne, samo Džaja. Kako to misliš, samo Džaja? Mislim, na svu sreću, samo Džaja. Šiva? Ljudi, što se 20 minuta već dobacujemo s jabukama, mislim? A za koncentraciju ću ti. Za koncentraciju, dobro. Sad na kraju treba da se kaže Šiva. Šiva. Rama. Rama. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna, Krishna. Rama. Samo izdrži. Budi uporna i izdrži. Vidjet ćeš kako deluje. Držiš jebenu jabuku na glavi. Čekaj, znači vi stvarno verujete u tu Šivu? Da. E, ljudi, znate šta sam ja čula? Šta? Da vi hindusi imate one neke napitke, ulja neka nešto. Jel? Jel to vi koristite ono, neko ludilo vam se dešava i... Misliš, da li se drogiramo, to te zanima, jel? Pa zanima me. Samo kad idemo na rave žurke. Idete na rave? E, bili smo samo jednom. Malo smo eksperimentisali i bilo nam je tako dobro, Andrija. To je bio najbolji provod u mom životu. O, da. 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 Ljudi, mogli biste vi sa nama sljedeći put, a? Ne! Ne, ne možemo, imamo obaveze. A. Izdrži. Ko ću ti da na šurke? Muči, Anđelka. Šta je ovo zvuči na parenje mongolskih bogomoljki, mislim, užas. Nije, nemaš osjećaj, bre, ovo je lepo. Ajde, Andrija. Šta? Vrati me. Terco, ljubavi, terco, ajde. Ovo je finski, je. Moja malena i se galena, a ja sam bio tvoj miša. Ej, čao. Ona je ona. Pa to je žensko. To je muško. Pa ne, mislim, mi kad ne znamo šta je, mi kažemo ono, ako ćemo da budemo preci. Pa ima dlake na vratu. A dobro, ono, mislim. Dobro, ono. Ima noge Jelena, bre. Ono je neverovatno. Ono, dođi da ti iskinem to, ajde. Šta da skineš? Pa šminku. Ma ne pada mi na pamet. Od kad sam ušao ovde u ovaj kamp, ribe me samo gledaju. Jo, majčice. Ne, kada će prestati? Nemam prevod ovde, jedino da čitam ovako kako je, mislim, kako jeste. Ajde, bre, šta kaže to tamo? Evo, samo da prevedemo, čekaj, ljubavi, stani. Geteborgen, urgen, sorgen. Aha, Geteborgen. Burgen kao burgija, verovatno. Izburgijati, znači izbušiti. Urgen. U zemlji.
verovatno u zemlji, sorgen. Ej, to je možda kao, kako se zove ona mađarska kobasica, sorger? Znači kobasica, znači kao šipka koji će na kobasicu. Da stavim šator na kobasicu. Ne, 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 nađi šipku kobasicu i stavi u zemlju s bušilicom. Pa evo, zaguren ekerem murgen sator. Sator je sigurno šator. Tako je, tako je, bravo. Zaguren, zagurati kerem. Kerem, možda je kao ker, kao pas. Murgen. Murgen, ne može. Mušice. Mušice. Aha, kao ona mreža. Mreža, mreža, mušice. Mreža. Nađite mrežu, stavite, zagurajte ispred šatora. Dobro. Dobro, bravo, bravo. Uren, e, duren, keburn. Sad samo uren, duren. Čekaj, uren. Možda, možda gore i dole. Aha, gore i dole. Keburn. Estembar. Keburn, keburn. Dobro, to ne znam. Ajde sad ću gore, poći se, vratit ćemo se na to. Samo da vidim. Štekeren u buler. Gajtaren. Gajtaren, gajtan. Aha, gajtan, da, sigurno. Plavi gajtan u šteker stavite. Dobro. A koji? Samo pošto ima ih 5-6 pa ne znamo koji. Čekaj, pa stani da vidimo sledeći. Čekajte, pa nemojte da se ne... Sestem mude. A, ovo znam. Sestra s mudima. Slušaj. Keren, dobro, buren, to... muden, šteker. Ja ne mogu ovo. Evo vam ga, pa ga vi pravite. Ajmo na pivo. Ajde. Pa čekajte! Čekajte, kako sad mislim, pivo, mislim, pa radimo svi zajedno valjda ovde, majku mu. I ko sad radio sestra s mudima ovde? Pa ne znam koja je uopšte grupa jezika, mislim, kako ovako bez uputstva? Göteborgen. Samo si mora da naručiš sa prevodom, no, šta molim, radi? Molim, ostavi me na miru, ti si kupovala sve preko interneta, vi? Zašto nisi naručila i taj prevod? Ne razumem, naručila da se naručila sam, ne, nego ti naruč... si tu... Ne, mora da se doplaćuje, pa nije, nije bitno, mislim, ispavat ćemo i u autu ako je frka. Nećete, spavat ćete kod nas, mislim, nećete spavati u autu sigurno. A čekaj, samo mi kaži, na čemu vi stavate? Imate neki dušek, nešto, ili mekano, fino, kako je? Na vrećem. Mislim, u vrećem. A da, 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 u vrećem. Imamo i mi vreće! Da? Da! A koje su? Koliko nisko mogu da idu? Do zemlje. Skroz do zemlje. Mislim, možda eventualno nešto malo da se stavi isko. Ne, pitate, mislim, do koje temperature, do kog minusa još uvek mogu da vas greju? A-a. Naše idu do minus 40. Da. Mi perije. O, pa dobro, sad je ovo sezona, s proleća na leto, biće 40 stepeni. Super su vam te da vas lade. Ma pa pada temperatura ovde noću, nije baš to tako kritično. Čekajte, kažete mi, ove koncentracija buba, kakva je? Ja, ono kako divnih primjera te ima, divnih. Ja imam sve skoro ovde koje, mislim, žive. Jedino čega se bojim su buba balegare, njih ne volim. Zato što oni skupljaju balegu i onda, mislim, gadno mi je, razumeš da iskupljam, kad znam da kotrljaju balegu, meni je to odvratno. E, ali ako slučajno ti uđe u uvo jedna, kako da kažem, žuta, oker, ovakve boje, jedna buba koja ima kao ovako, da ima napred. Kao rogove. E, kao ovako, nju mi molim te sačuvaj, molim te, samo nju ne. Ja svako jutro izvadim po 5-6 uvalaža. E, pa daću ti ja jednu kremu, možeš da je namažeš i onda baš bube idu na to kao ima malo meda. A recite mi, lezbijke, a kakvi ste s rovcima? Pa imaj, što? Pa pita. Bože, vidi kako Elica sve sama, bre, radi. A što guraš dušek, buraze? Pa što se sikiraš? Pa ona voli da radi, kako ne razumiš? Ona je po ajurvedi tip pite. To su ljudi koji su stalno u pokretu, koji stalno moraju nešto da radi. Nju to čini srećno. Da, da. Pa ona, žao mi je, mislim da sve sama nekako radi. Ne, bre, ljubavi! Ja sam strašno gladna, ajde molim te da raspalimo roštilj. Znam, ali stvarno, grota bre vuče sama, pa to je teško. Pa voli, pa nema. Pa ona ti je prosto energetski gigant kod nas, mislim, u porodici, razumeš? Ja sam imala mnogo sreće što sam je srela. Ona je puna energije. Da, to znam, nego biš mi glupa. Andrija bre, pa sestra ti vuče sreme sama, daj malo ovo čoveče, uključi se. Sekoja, ti treba pomoć. Pa, može, brate. Pa pitaj neko, brate, ti pomogne. Ti si energetska lenja buba. A ti si energetski muflonkić. Izvinite, čekaj, dobro, kako ćemo, kako ćemo, kako ćemo? Ne mogu se uzbogati. Dobro, dobro, ne, ne, evo smirit ću se, čekaj, dođi ti ovde. Ne, bre, dođi se da ne možeš da se treseš. Pa čekaj, pa ne mogu, neće šta si ne mogu. Znate šta je pitanje, samo da li ćemo odijeliti. Pa ne, pa ne mogu. Ali ja ne mogu. Pa čekaj, ljudi. Pa mislio sam da je ljudi. Čekajte, ljudi, znaš što sam mislila? Ja sam mislila da legnem ovako. Ama slučajno. Ali malo mi nizbrda, mi je nizbrdo. Jel može bez panike, stani, samo da se sviđa povod? Pa stavite, ja ljudi, molim vas. Pa ne, kuvajte se! Evo, evo imam rešenje. Evo vidite. A možda ovako? A evo ovako je dobro, ljudi.
E pa ti lezi tako, taman da nam bude zabran. Jao! Jao! Evo ti! Jao! Bodiče, bodiče! Loša ideja! Bodiče, bodiče! Loša ideja! I ovde znači često pada kiša, a? A šta kažu, koliko će da pada? 5 dana uzastopno. Pa gde živi Noje? Da nas pokupi. E, ljudi, ovaj, pošto je ovaj prekrivač sveta, ako nešto slučajno primite neku flekicu, to je od mene, pošto sam dobila. I ti? I ja sam dobila. Ej! Ja sam dobila. Ej! I ja sam dobila. Jeeeee! Ovo prokišnjava. Dođi da se krljamo. Ajde, ide, dođi. Znači, ja sam ovo trpeti, no? Zdravo, Anđo. Vidi, prase. Nisam ja prase, ja sam Andrija. Dođi. Moj ljubavi, nemoj ljubavi, nemoj ljubavi, molim te. Oj, ja nisam prase. Biri. Bože moj, o Bože moj. Ćerka, imao sam noćnu moru. Što je bilo? Nikad više u životu neću jeći sisti one proklete viršle. Ja, da znaš, meni isto, tako mi nešto nadimaju u stomak, tako mi bude, veruj mi, neku agresiju. Agresiju? Neka, samo ti spavljaj. Dobro jutro, mama, dobro jutro, tata. Nemojte meni dobro jutro, nego da pereš zube sada, ajde. Neće ti vam pati. Dobro jutro, mama, srećam ti, ja sam i mama. Bile moje, danas je 29. novembra. Ovo je 8. marta, 29. novembra. Mama, tata, gladan sam. Veče, to si ti gladan, veče. Sam ti rekla da ti je sandvič u kupatilu, šta sad? Zašto jedu u kupatilu? Mama, tata, uradio sam domać. Hvala Bogu, i ti, evo, levo onda se praktiš. Eto, nisi na tato ispala, lepo je. Mama, tata, gde su mi knjige? Ovo je već što traži knjige. Ide okolo i traži knjige. U cipelarnik, 100 puta sam ti rekla. On čita u cipelarnik. Mama, tata, trebaju mi pare. A gde ćeš? U izlazak. Ljuša, majkina. Uzmi statenog domaćenika. I statenog, ja? Pa šta? Rokeo, dođi, ali. Šta je? Opušteno. Bože, isti moja majka. Isti majka, isti i baba. Ovo je najstarija. Šta je bro, celo, opet prazno frižde, a? Ako me još jednom uhvatiš za vrat, isprvijet ću te, jesi čuo? Pa šta? Ali koliko jede? Nemoj da si takav, on raste, razvija se. Ojo, je frižider! Pa šta drugi osnovni, ima stalno neki kontrolne pismene, njemu je to stres. Ja ću tebi samo da kažem, on se previše razvija za njegu. Beži se sama. Sanjala nešto, je li da? Sanjala si nešto, je li da? Ba, aha, otkud znaš? Ništa pita. A šta si sanjala? Ma nešto kao...
u nekoj pustinji slučajno crkao autobus. Aha, i? Šta je bilo? Pa ništa, onda smo popravljali taj autobus, baš se pokvario. Si sigurno da se pokvario? Double decker. Aha, pa si zato... Svi se pokvarili. Pa si zato stenjala, ah, ah, oh, oh, što si popravljala autobus, jel? Vrućina neka bila, neka baš lupka. Danka, zašto mu nisi to poslala? Pa pobogu, ne možeš tako. Jednom ti kažem da to radiš, ti ne uradiš. Šta, sad se on ljuti? Pošalji po kuriru. Anđer, kod ti? Danka, zvaću te posla. Otkud ti je ovde? Što? Poludeću. Poludeću! Hodam ovde bez pantalona, niko mi nije to rekao! Izvini, molim te, ali imam ozbiljnih problema. Kakvi problema? Ti si obučena. Pa da, ali to je sve prošlogodišnja garderoba. Ne gledaj, ne gledaj! Anđelka! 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 Muškarac u suknji, o Bože. Molim! Šta moliš, ti si kao Bog. Da. Ne verujem ti. O Bože. Molim! O Bože, što... Molim! Ličite na mog dečka, kažem. A naravno da ličim. Ja sam napravio ljude po svom obličju, normalno da ličim na svakog od njih. O Bože. Molim! Ja hoću da vas pitam nešto kad sam već ovde, molim vas, kažete mi, šta je starije, kokoška ili jaja? O Bože, molim! Nemoj da me zamlaćuješ tim stvarima iz ukrštenih reči. Gospode, molim! Bože, molim! Ajde, reži odavde! Reži odavde! O Bože. Molim. Šta je, Anđelka? Ma ništa, sanjala sam, sam upoznala Boga. I kakav je? Bez veze. Ne, to je vas. O Bože. Molim. Ćao, Andrija. Ćao, kako si? Hvala Bogu, lepo ti. O, šta ima? Ništa, kako ide? O, super, ajde dođi malo da se žvalavimo. Ajde dođi da ti sisam jezičić. Tako, uvali ga, uvali ga. Ćao, ćao, vidimo se kasnije. Ćao, mačko, ćao, ćao. Gde si ti, Andrija? Ej, gde si ti? Ćao. Tako, tako. Trlje mi sisu. To. Kao ti imaš bradavi, crko cucala. Podoji me. Hvala puno. Čima si dobro delo. Ćao, malenice. Pa da li želiš ponovo da ti pevam na kožni mikrofon? Tako je, srce, tetoše mi teču, idemo. Eurosong, opa! Beogradsko proleće, Moram provjerim što to znači. Bestidniče jedan sa tri drolje isto uveče. Sve ću da saznam što to znači. Tri kurve. Zaprosit će vas partner. Moja duša, moja njuka će da me zaprosi. Dođe.